Zvijete, ste li vi Mitar Kurdulija, advokat? Kako se uzme? Treba da sam kafeđija. Ja sam neki saobraćeni prekušaj, to su rekli ste vi. Vidim, Mario, kancelarija se otvara za sat, dođi za sat. Šta će, popiješ? Pa kaf! Kaf. Kaf. Onda koji sam? Dobro. Mam, jebe, istekničku. Zvijem mi, jel tu imate problema s pritiskom? Da. Pitan je, jel imate problema s pritiskom? Pa evo, zdrav sam ko tren. Moj pritisak je političke prirode. Jer lečeš, pitan. To mi je otac. Ej, Igore, sine, da je ovo, pa kako si izdiknuo, majku, pa vidi koji, ao, pa da, ovo mora da žalije, ovo mora da žalije, Bože, regi, pa da li ovo mi se sviđa? Vidi je ona moja, o, majko moja, vidi, evo, ovo nije loša, čekaj, Bože, kako mi je bilo, kaži mi, molim te, kako mi je drug vladao? A, Boga mi je. Dobre, dobre. Obesio se prošle godine, dobre. Vešanje? Vešanje? Da. Pa je on lud? Što nije pucao u slepočnicu i službenog pistolja? Ubre, vešanje, pa to je gadno, bre. Da. Pa to traje. Da. Jadni vlad. Bog ne u dušu. Evo, mora da se ubije zbog pritiska sa zapada, jel da? Pa ne znam, zato nije li ostavio nikak popušteno pismo, ali pre sam obistane što nije bio baš najbolje. Razočarao se nešto i prestali su da ga se sećaju za ovaj dan bezbednosti i tako. A ima isto tako koji vi taj visok pritisak. Pravi patriot, nisam ni sumnio vladano. Jel je, koliko je ubio pritisak? Pa, gornji je zbio na 400. I ti pre, čovek posebno koma pre. Pa nemo što da izdrži svako. Evo, i on je izdržao što da vam kaže. Ej, ja... Ej, Bože. Jelima, znaš ti kako je knjaz Miloš kažnjavao pederče? O, Bože, Bože. Ono je doba, znaš? Kad uvate nekog mladog srpskog pedra, stave ga u kacu, punu kovana. Dobuši. Da naredi ovim njegovim momcima da nišave u visini glave. Na komandu nišami. Ovi mladi srpski pederi su imali taman dovoljno vremena da zagnjure glavu gol. I onda bi sledila komanda pari. Kuršovi bi zujali tik iznad glave. Procenat izlečenja ogroman. Malo bi se ko posle vratio pederu, znaš? Ja, da bi ti ponovo vratio tu kaznu. Šta bi nego bi vratio i vratit ću. Čim ovi moji opet dođu na vlasti? Jel ste to lepo slikili, znaš? Šta lepo? 21. veka, nedeljom na Kalemegdanu, stavljaju homoseksualci u kad se pune govana i puca ih na glavu, baš lepo, baš lepo. Lepa slika, samo te naći tolke kace. Zamnožila se bagra. Vidiš što bi mogla da pokrene našu malu privredu? Ma dalje se. Izvite kace za kažnjavanje pedera. Pa tu možda se izlazi. Gde ja se izlazi? Recimo u arapske zemlje, mi da smo dobro. Normalno. Nije tu možda postati srpski brend. Da trpe sve zbog ovo, kako vi ovo zovete? Šta vi zovete? Političke konkretnosti. Ne kažemo političke korektnosti. Ma natakne vas na kurac. Kako pošteni srpski domaćin da zove tu kuratu mladu? Tu pravstu druga, kako da ga zovete? Recimo, može ga zove snah. Kožem snak, to je muški rodak snak. Jao, majko. Bolje sam umro, ali kom tajnom za vratko li bo ovo zadrživit. Ovdje mi pritisak na 420. Koji su to izdenici? Da, evo ga ovaj. Nisi dobro. Dobro,
Seksualno iskustvo, možda. Marš od stola. Marš od stola! Baraba jedna. Zar ja pider? Jupe mundialističko. Sad bi ti jebao majku da nije ona žena, moj pokoj do druga. Pa ja bi se upustio ovo seksualno iskustvo samo preko mene mrtva. Što ti, Isus? Ja da pitaš što su ti izbacili službe, što ti je? Rekao sam ti. Namestili mi po Vede mene, drug kuzijan, u jedan stan. Zavraći sobu, natuči viski, pusti neku stvar od Mikija i Jevreja i počne da me skine. Nešto čudno... Što se nisi branio? Što branim? Kako se branio? Če pretpostavljen je u pitanju. Ja u zemlju zaprudam. Ali nema kod. Na posmetku... Guzija mi skine u periku. Prepoznam. I povikam na tvoji sunce i težak. Pa ja nisam znao da si ti tako dobro. Šta da se radi? Bili smo obojci uzbuđeni. Bilo je kasno da se zaustavljamo. Šta da ti pričam? Guzija, da? Kaj je podudarnost prezimena i seksualna orijentacija, to je možda je. Lija, kaži mi, ko je bio topčija ko Forunđe? Zna se, pretpostavljen je pretpostavljen. Dobro mi si, daš da nešto, sad kad si se ispovedio, sad se možeš slobodno da živiš, možeš se žališ ombudsmanu, možeš da potražeš utočište u sigurnoj, možeš se prijaviš za Euroviziju. Nastavili smo se, zavio još par mjeseci. Sve dok nas jednog dana nisu uhvatili. Na delu, u kancelariji. Kako kancelarija? Šta sam? Kako možeš u kancelariji? Šta sam mogo da radim? Guzija se napalio, naredio me skine pantalone, naređenje izvršenje. To tako, pa ti si silu, pa znači, ti možda ga tužiš. Ne, pa da mi napadne. Mi smo se zabavili. Zagrao se čovjek malo, šta da se radi? Ne radi tako nešto, pa služba je služba, emocije su emocije. Bože, budale! Pa ima je više čin. A znaš li, Mari, da je i tvoj otac imao jednu vrlo uzbudljivu sentimentalnu vezu s jednom engleskom špijačem. Izvrpeni. I vrše se meni. Si mene zajebao, šta? Moj otac bio peder. Međunarodni peder. Što me nije bilo vaše, da
što je bio dominantna ličnost. A, pročulo se to po međunarodnim bezbednostnim strukturama. Pukla, bruka, skandal. Kraljica zove Broza, Broza zove Toljedom. Umešao se FBI, CIA, Duzijem Biro, Interagency Service. Ma idi, onda posle tu umešali sindikati, pioniri, APŽ, sluši, lutila.